Znači, dobru atmosferu prave dobri ljudi. A dobri ljudi nose zajednicu u sebi. A zajednica u sebi je duhovna vertikala. To znači, vidim da neki nisu uopšte to razumeli. Ako imamo vremena, ja se mnogo u svojim nastupima, mislim da rešenje čitave današnjih problema u kome se nalazi civilizacija, naročito zapadna, je u duhovnoj propasti. I mi moramo da se vratimo duhovnim vrednostima. Sad kaže, šta čuj bankar po profesiji, bankar priča o duhovnim vrednostima. Vidite, moja profesija je bankar, ali ne pripadam tom Wall Street bankarskom, japijevskom, razbojničkom sistemu koga sam video na Wall Streetu 1990. I odmah sam provalio da su oni razbojnici, banditi, šizofreni i da njima ljudski život ništa ne znači i da oni uopšte nemaju tu moralnu, duhovnu vertikalu. Znači, kad nešto radiš, onda uvijek postavljaš pitanje da li to ima smisla. To je isto kao sa životom. Da li ovo što mi večeras snimamo ima smisla? Ako je to baljezganje, mrsomuđenje, pravljenje da si važan, da, znači, držanje, kako bih rekao, lečenje svojih kompleksa kao što mnogi imaju, pa čim se uključe kamere, prosto polude, totalno polude. Pa idu od Happy televizije nadalje, pa više ne znaju šta ko priča. Znači, ili je ovo duhovna vertikala, moja rodoljubiva, intelektualna i ljudska obaveza da svojoj zajednici, bez obzira da li se ona nalazila u Srbiji, ili u Melbourneu, ili u Kninu, ili u Zagrebu, ili nije bitno gde, ko to sluša. A ja znam da mene, pošto sam najduže na javnoj sceni, ja sam skoro 40 godina na javnoj sceni, slušaju ljudi iz prostog razloga da nauče nešto. Znači ja prenosim moja iskustva, moja znanja. Jer veliki broj, moj život je sastavljen od čitanja i ovaj veliki broj knjiga i za mene je jednostavno i dan danas uvek imam tu osobinu i od ratišta i od vojske i gde god se nalazim putovanja, znači imam kraj sebe nekoliko knjiga, čitam istovremeno, znači ne mogu da čitam jednu knjigu, ja uvijek čitam do 10 knjiga paralelno. Znači, i to mi omogućava jednostavno želja moja ka tome, zato nisam, iako su me zvali i Zvezda i Partizan, tih 74. pete kad sam upisao gimnaziju, da počnem da treniram i ostalo, nisam mogao to da, mene više privlačio, moram da priznam, Dostojevski, Tolstoj, Thomas Mann, Balzak, pa sam otkrio onda Krležu, recimo, sam ja otkrio sam sa 14-15 godina, pa Šekspir, pa redom dalje, pa onda ide naravno Freud, Jung, Fromm, koji je za mene bio otkrovenje. Stajao sam u toj jednoj biblioteci, ovde u Palmotićevoj ulici, neka mala Milutin Bojić biblioteka, i vidim Erich Fromm. Imao sam 16 godina, nemam pojma ko je taj Erich Fromm, ali lepo upakovana, sabrana njegova dela, počnem naslove da čitam Zdravo društvo, Bekstvo od slobode i odjedan puta vidim u dva toma naslov Anatomija ljudske destruktivnosti. Ja uzmem prvi, okrenem i vidim, zaprepastim se. I vi počnem da čitam stojeći tu, jel, počnem da čitam, znači, slučaj Adolfa Hitlera. I ja tu, mislim da sam sigurno jedno sat stajao dok mi nije prišla bibliotekarka i rekla, sine, što ne uzmeš knjigu, nosiš kući, što čitaš, ne razumem, što... Ja sam potpuno bio šokiran s tim što sam počeo da sa 16 godina tu da čitam i onda sam uzeo i ceo pročitao Eriha Fromma. Znači, moje čitanje je nastalo kao produkt mog unutrašnjeg želje za saznanje, a ne zato što mi je neko nametno je ti čitaj to. Moje javni nastupi nisu nastali zato da idem ja sada da se pravim pametan pa da tu ja nešto pričam, nego moji javni nastupi od 80. godina, znači da sam konstantno u sukobu sa totalitarnim političkim režimom. Ja sam konstantno u sukobu još, znači sad imam 64 godine, ali sigurno 50 godina sam u sukobu, pola veka sam u sukobu sa totalitarnim političkim sistemom koji jednostavno širi glupost,
primitivizam guši slobodu i nema pravde. Da li to bio komunistički totalitarni politički sistem ili Miloševićev nacionalno-socijalistički ili neoliberalni DOS-om ili ovaj šizofreni psihopatološki sistem rastakanja Srbije, to je potpuno sve jedno, samo se razlikovalo po tim ludacima koji su vladali i efektima koji su oni pravili za uništavanje zajednice. Ali od osnovne škole, od gimnazije, recimo ja sam prvi na prvoj godini fakulteta rekao, čekaj, što mi ne bi mogli da, zar nije korektno da mi studenti ocenjujemo profesora? Dođe, to bio skandal, ono, to je 78. Čekaj, dođe, stvarno ima ljudi koji su odlični predavači, a on dođe i nešto mumla, ništa ga ne razume, što bez veze priča, prođe, čekaj bre, pa ne možda predaješ onda, idi piši knjige, neko predaje neko drugi. Tako da sam onda imao tu problema od radnih akcija, od vojske, gde smo mi napravili štrajk jedan u vojsci u avgustu 83. godine, smo stali i na kraju sam ja kao išao na pregovore sa generalom Dendom, jer smo mi tražili jednostavno da se ispoštuju pravila poštovanja vojne zajednice, a ne tu da Slovenci i Hrvati su mogli da odlaze u Zadru do kuće kad oće, a Makedonci, Albanci, sa njima sam veći deo tu bio, pa sam počeo i albanski sa njima da učim, i onda je oni recimo njemu kaže da ode u Kičevo, idi u petak u tri te pustim, a vrati se u ponedeljak u 10 sati, a on tek u Kičevo dolazi u 10 sati. Tako da ta jedna konstantna nepravda je mene izbacila, imam, sad sam malo taj fitilj proširio, produžio, ali sam imao izuzetno kratak fitilj. To me recimo u odrastanju u Zemunu, gde sam odrastao sa kriminalcima, pa onda u Karaburmi gde sam u gimnaziju, znači stalno sukob sa tim likovima koji su bahati, koji reketiraju te, koji te maltretiraju, i ja sam to morao sam da prođem, jer moj otac je rekao, ja nemam nameru tu da se za tebe tučem, kraja jako kriminalan, dođeš kući plačeš, ja ću da te tučem. Znači, i onda sam ja shvatio poruku da moram sam sve, i tako sam shvatio slobodno tržište pesnicama. Znači, to je tržište u kome postoji hijerarhija. I ako si ti u hijerarhiji na 20. mestu, kad nokautiraš onog na 15., onda preskačeš 5 mesta i onda si na 15. mestu.